imam jedno obaveštenje pre nego što pređemo na video. 29. i 30. septembra se vidimo u Combank dvorani na Balkan Tube Festu. Po treći put se gledamo na tom festivalu i bukvalno jedva čekam. Hoćete da se družimo, upoznamo, slikamo, uživamo na pregruš panelima koje ćemo imati na festivalu. I ja, tako i ostali moje kolege youtuberi. Sve vezano za karte, za rasporede panela i ostalo ćete imati na njihovom sajtu, a link je u deskripciji, tako da obavezno pogledajte i jedva čekam da se družimo na Balkan Tube Festu. Ljubim vas puno! 5, 4, 3, 2, 1, go! I ćao svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Kao što vidite, današnji specijal, tu je Marija! Maaa! Koja je došla iz New Yorka i bukvalno sam je uhvatila. Ajde, snimamo video, moramo brzo snimamo video. Tako da, moja gošća direktno iz New Yorka. Nadam se da će vam se svijeti ovaj video. Ušto sam klempala ovako. Nadam se da će vam se svijeti ovaj video. Ukoliko vam se svijeti, obavezno ga lajkujte, zapratite nas na Instagramu i možemo da krenemo na video. I upravo sam skontala da sam u istoj majici koje smo snimali prošli put. Kao, okej. Nije, nisam ovo namjerno radila. Kako se gremo ovom klimu. Da, katastrofa. Marija, kako si? Ja? Nikad bolje u životu. I baš mi je drago, vidim da se smeješ. Ja se smejem svakog dana, meni je toliko lijepo. Lijepo mi je što sam se vratila malo kući. Malo da te kao ova atmosfera. Malo da se prodrmam, jer provjela sam dosta tamo vremena. Ima ideja. Pa mogu da smanjim. Kako je bilo New York? Bilo mi je odlično. Jako lijepo sam se provela, najlepši utis ikada. Kako mi je drago. Nešto kažem da jedva čekam da se vratim, ali jedva čekam da se vratim. Ja se da mi je lijepo ovdje, ali nekako dobila sam tamo novu energiju, novu inspiraciju. I stvarno svako kogod ima tako neku priliku. Treba da ode, jel? Treba da ode. Znaš, ono nekad kažu ljudi, ja pa neću porodice, pa prijatelji. Da, da, da. Uvijek se, znaš, ono, skupe u svoj siguran balončić i nekako ostanu i znaš ono kao super mi je sada, ostavit ću ovako, ali verujte mi, kada izađete... Kakav momenat! E, znači molim vas. Morni ga još na... Molim ću, pola rečenica. Izvinjavam se, možeš nastaviti. E, šta sam pričala još? A šta sam ono htjela da kažem? Da, taj momenat kada odete izađete iz svoje zone komfora i nekako... Dobite drugi pogled na svijet, nekako. Reci mi modeling i to. Svi pitaju kao modeling, kako to, šta to. Možda da im kažeš ono iz prve ruke, pošto sam ja od toga odustala. Pa da im kažeš ono iz prve ruke, tvoje mišljenje i to sve. Definitivno svako ima različito iskustvo i ne može svako da ima isto iskustvo, jer postoji toliko branši u modelingu u kojima možeš da radiš. I ono što ja radim za sada jeste high fashion i to je neka kao putanja koja je uobičajena ukoliko model, kako kažem, ima sposobnosti da radi i fashion i commercial. Obično se krene od fashiona pa se pređe na commercial, tako da to mi je nekako za sada. Reci mi, čekaj, koji ti je onako kao cilj, kao šta ti onako, kad da uradiš da kažeš, e, uspeju, brate, šta sam uradila? Ja sam to već rekla da ja ne volim da pričam o svojim ciljevima jer ljudima to deluje previše ambiciozno, ali kad ih ostvarim, onda sam zadovoljna što sam ispunila i onda ljudi kažu, svaka čast na tome. Mogu samo da kažem da stvarno imam jako veliku želju da uspem, da dođem do najvišeg nivoa u toj industriji koju mogu, da dam sve od sebe, da iskoristim koliko mogu svoj potencijal. Sad, koji je taj moj potencijal i dok li mogu da stignem, se zavisi, ali to mi je neki cilj da kroz godine. A reci mi kao bi te pozvali za Victoria's Secret? Kao je li ti to bilo kao imponovanje ili... Da, bilo bi mi, ali smatram da tako nešto, za tako nešto da bi bilo spremno za par godina. Da, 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 ali kao, mislim, to ti je isto ono... Ne u ovom trenutku, ali to mi je jedan od naših. Toliko mi je drago kad vidim da je neko toliko pozitivan, pun nečeg novog, pun neke energije, bukvalno presrećna sam za njega, pun to kad mi je neko tako blizak prijatelj onog. Da, pa ja se nekako kad najviše, kad inspirišemo jedni i drugi, meni je to najbitno. Okružiš se ljudima koji
rade na sebi, koji imaju novu motivaciju, imaju tu pozitivnu energiju, stvarno onda je lepo. Nekako je lepo i tebi kad je lepo njih. Da, da, bukvalno da, slažem se. Da, apsolutno slažem. Ne inspirativni. Koji ne znaju da voze. 4, 3, 2, 1, go! Reci mi, kako si se snašla u Njorku za život? Za život? E, doživjela sam mali šok u početku. Jer kao svi, kao kad odu negdje, mislim, preko, znaš, nešto je novo, znaš, ne znaš kako ćeš se snaći, prosto, nemaš nikog tamo. Jeste, ja sam se pripremala za taj Njork i psihički i u svakom pogledu, toliko i mjeseci i 3 godine sam čekala da ja start-upam negde i taj modeling i sve, da ja sam stvarno ono otišla pripremljena, ali koliko god vi otišli pripremljeni, da, uvek će se nešto desiti i nije da nisam imala situacije kad sam htjela bukvalno da ono kao dosta mi više svega, ali ja sam taj tip osobe koja ono, znaš, ono, kad me nešto snađe, udarim još jače i onda nekako preživim, ali snalaženje po gradu, snalaženje kao za život, jer opet živiš tamo, sam si. Opet mislim da je to do svačeg ličnog iskustva i svako na drugačiji način doživi tako nešto, ali meni, neću kažem, nije bilo teško, ali lepo sam se snašla. Da. I uživala sam i definitivno može uz malo više truda da se napravi onako super atmosfera. Znaš ti koliko meni drago služiš? Bukvalno, Marija koju ja poznajem iz Novog Sada nije ovo, kontaš to totalno neki drugi level. Pa koliko se mi već kao, koliko se mi poznajem, pod one blogomanije, koliko par godina. Još sam, tad sam ja počinjam, mislim je to bio neki, aj sad... Znači, toliko mi je drago, da, ono, to je, bukvalno, to je dokaz da sve što poželite možete da ostvarite i da nije bitno da li živite u Srbiji, da li živite u Americi ili bilo gdje, znači samo trebate da verujete u to da ćete da uspete to. Pa čak i ako toliko ne verujete, mislim, ja za mnogi stvari, ja stvarno imam velike želje i ciljeve i ne znam da će se desiti. No. Stvarno mi, ako se desi, bit će mi toliko nevjerovatno, isto kao da ne znam. Yes, stvarno. Baš mi je... Jako mi drago. Da, ljubavni život. Ljubavni život je internet u oduvek bio nepoznat. A mogu da vam kažem, nije to toliko bilo zanimljivo. Neću kažem da ga nije bilo, ali nije bilo zanimljivo. Ali nadam se da eto, možda na nekom drugom kontinentu nađem više sreće. Više sreće drugi put. Više sreće drugi put. Ali vidjet ćemo. Sve u svemu, ako bude nešto konkretno, naravno da će ljudi to saznati i da će biti nešto, nadam se, lepo, ali sad neke druge stvari u fokus. Evo ovako, znači imamo challenge, to jest izazov, da vidim koliko me Marija dobro poznaje. Ja ću postavljati pitanja koja su vezana za mene i ona će odgovarati. Jaaa! Bukvalno se bojim, pošto... Znači ako nešto... Ja više stvarno svoj prijatelj dobro poznajem i pamtim velike znice, ali moguće... Ja neke, na primjer, mene kada pitaju koja mi je omiljena boja, ja ne znam da govorim. Dobro, to da. Ili tipa, ne znam, to je tako neke stvari, gluposti kao koji si... Ali nešto što se tiče, kao kroz neke situacije, na primjer kako bi odreagovala ili tako nešto što se tiče tvojeg karaktera i tebe kao osobe, nešto što ti, na primjer, ti imaš nekome da kažeš kao šta voliš da jedeš, koja ti je omiljena boja, taj neko ne može te znati kao... Da, tačno. Na drugi na... Ajde, ovako krenut ćemo. Prvo pitanje je, samo vam glasne priče zato što su otržite. Dobro, navikla sam! Prvo pitanje je, kad sam počela snimam za YouTube? Pa vidi, znaš ti kad si počela snimaš za YouTube? Znam, kad sam te ja nagovorila! Ne, devojka ne bi ni snimala za ovaj video da nisam nagovorila. Da što ja ni ja smo nagovarale. Tako. Dobro, ajde, ovo je bilo lagano za početak. Drugo pitanje je, koje sportove sam sve trenirala? Judo si trenirao? Ne. Ne, kako se to zove ta borilačka vještina? Karate. Karate. Znam da je nešto, to jeste. Odbojku. Šta si još trenirala? Jesi trenirala košarku? Ne. A fudbal? Ne. A to mi tako liči na tebe. Okej. Nije da ti pomogne, ništa više. Samo tebe. Dobro, zato što znala sam sigurno nisi neki balet ili nešto to. Anastasija, boš sačuvaj. Tada, sada bi možda i trenirala, ali tada ne. Ali sutra vidite Anastasiju kako igra balet klasičan. Labudovo jezero.
Sljedeće pitanje je sa koliko godina sam radila prvu kampanju kao model. U brate! Samo se sjeti kad sam počela radim YouTube i onda... Koliko godina unazad, možda 2 godine pre toga, ili? Da. 2014. Jest. Hvala! Mogu da verujem. Gdje je bilo moje posljednje putovanje? Tvoje... Čekaj! U Španiju. Jest! A da li sam ikada imala... Verujem. Molim vas! Sljedeće pitanje je da li sam imala kućnog ljubimca? Ako si imala, imala si možda neku glupost od ljubimca koja je vjerojatno crkao. Maja! Neku ribicu da ili nisi imala, si imala neku ribu, nekog pacova, nešto. To ne znam. Imala sam hrčka živka. Znala sam! Imala nemoj da vređaš mog živka. Jel umro? Pa Bože me oprosti, jeste. Marija! Ali pogodila sam! Ali umro je posle 3 godine. Pa umro je! Pa što da radim? Pa si ga ubila? Nisam, Bože, prirodno smrću. Ti znaš da je Ana imala hrčka koja je pazite raz. Dosta. Mi smo o, nešto da... Ja volim životinja, ali brate, mili. Imala sam i papagaje. Dobro, to nisam stvarno... A znala sam na nekog pacu, neku ribicu. Prestani! Da li imam brata ili sestru? Ne, brate. Dobro. Imaš brata, ali od tetke. Da, da, da. Da li sam imala ukor u školi? Imala si. Ja sam u osnovnoj imala školi. Imala si, zato što se sjećam da je bila jedna, a sad ne sjećam se koja situacija, ali znam. Imala sam u osnovnoj školi kraj 7. razreda. Svećka. Kaže, dobro, sljedeće pitanje je u kom mjesecu sam rođena? U maju. Jeste, ubila bi te da nije. Znaš kako sam na trenutak se zamisla. Ubila bi te. Čekaj, šta? Ubila bi te. Ja sam jako loša sa datumima. Znala sam da sam pitala. Znala sam da znam. Možda bi pogodila. Ali 20 neki? Ne. Onda 12. Ne. 18. Ne. 9. Ne. 7. Stvarno, izvini. Ja ne znam datum. Znam, zato nisam pitala datum, samo sam pitala mjesec. Koja mi je omiljena radnja? Radnja? Gdje kupuješ? Sve. Bukvalno. Ja mislim da ti ne možete sve, isto ko ja sve. Da, tačno. A šta sam upisala? Pravo. Jeste, dobro je, dobro je. E, ali ona je izmenjala 550 opcija. Dobro da nisam zaboravila. Šta sam htjela da upišem u stvari? Arhitekturu. Jeste, bravo! Ili kriminalistiku. Ali jednom trenutku si čak htjela da upišeš isti fakultet. Da, da. Ali sam sad upisala subsmer, tako da je to blizu kriminalistike. I posljednje pitanje, najgore moja osobina. Jako brzo si iznerviraš. Da, da, da. E, sam sve pogodila. Bravo, majki. Šta znaš kada ti kaj prije? Bukvalno ne mogu da da sve pogodila. Mislila sam da barem 3 neće znati jer kao... E, ali za onaj datum. Ja sam mesto sramota, ja moram sve da napamet naučim datum. Ne, ne, ja isto ne pamtim. Ja stvarno, ja moj mami nekad zaboravila koji je datum kad je rođena. Ali samo sam pitala mesec, bitno naš mesec. Zbog znao mesec, nek sam se zamislila za trenutak. Ja znala sam, moram mi pao maj napamet, nego joj, ja... Kao joj, maj neće se ispali. Joj, kao... Dobre. To bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se dopao, ukoliko jeste, lajkujte ga. Ja sam baš uživala. Ja isto. Hvala što si me zvala da gošla. Jo, ba... Morala sam, šta ću vam, Bože me sačuvaj. Ljudi, vidimo se sljedećeg utorka u novom serijalu, a do tada, pozdrav.